Za prvo predstavljanje pazovačkoj publici, ova slikarka je odabrala radove iz nekoliko novijih ciklusa. U prvom predstavljanju mislim da je u redu da se upozna publika sa mojim radom onim u poslednje vreme, jer svi mi imamo različite interesovanja, prosto bi sada za početak bilo jednostrano da samo izložim jedan ciklus. Ono što je karakteristično za Slavicu Erdeljanović-Curg jeste to da ona na svim slikama priziva svetlost. Sve što vidite ovde je zasnovano na nekim emocijama, na nekim pokretanjima emocija. I tamo gde su slike tamne, vi vidite da isijava svetlost. Slavica Erdeljanović-Curg diplomirala je 1979. godine na slikarskom odseku Fakulteta primenjenih umetnosti u Beogradu. Na istom odseku je 83. godine i magistrirala, trenutno predaje na slikarskom odseku Fakulteta umetnosti Univerziteta u Nišu. Članica je Udruženja likovnih umetnika Srbije, imala je 25 samostalnih i preko 150 kolektivnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Dobitnica je više nagrada i priznanja. Kako kaže, nagrade uvek obraduju. Jedna joj je posebno i na poseban način draga. Zamislite sada 89. godinu, zamislite poznatu sićevačku koloniju, puno slikara, profesora, dobitnika svetskih nagrada, ja onda još uvek veoma mlada, i dobijam prvu nagradu za slikarstvo na sićevačkoj koloniji, dobijam verenički prsten, dobijam životnog saputnika i posle toga mi dobijemo četvoro dece. Slavica Erdeljanović-Curg pripada malom krugu žena stvaralaca, žena slikarki iz njene generacije školovanih 70. godina prošlog veka, koje su uspele upornošću i verom u sopstveno umetničko da održe stvaralački, pedagoški i kvalitativni kontinuitet, rekao je otvarajući izložbu književnik Miodrag Jakšić. Tragajući i istražujući godinama i radeći na raznorodnim materijalima, kroz zaokrete u izrazu i poimanju rada, Slavičino shvatanje slike nije se bitno promenilo. Ono se može razumeti i unutar meditativne i samorefleksne sfere ličnosti, njene individualizacije, ali kao traženja odgovora ženskog bića koje brani svoj prostor i pravo na ideale, a umetnički svoju pažnju koncentrišući se na govor materije. Zajedno sa svojim suprugom profesorom Francom Curkom, Slavica Erdeljanović-Curg je redovan učesnik na koloniji u Krčadinu, gde je i nastala saradnja sa Miodragom Jakšićem, čije pesme trenutno oslikava na platnu. U Staropazovačkoj galeriji njene radove možete pogledati do 3. maja.